I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko i danas igramo u Battlefield 1, dakle ovo će biti samo moji prvi utisci o igrici, dakle nedavno sam skinuo igricu i kao što sam video na Face i po statusima, znači igrica je odlična, nisu kako se zove nešto sjebali oko optimizacije kao što su, ja mislim Battlefield 4, ne znam, nisam siguran, sam pomešao igricu, nije bitno, dakle igramo Battlefield 1, evo ja ovdje sad imam 30 FPS-a, dakle ja imam jako dobre komponente, ali slabu grafičku, ali dobro zato grafičku ću naprediti, tako da će biti još bolji klipovi. Opet šta ovdje mogu da kupim, ništa ne znam ovdje. Dakle, bukvalno sam ušao u igricu pre 5 minuta, bukvalno samo odigrao, evo malo pikao sam, naravno nisam ubio nikog. Ali sad sam ušao da snimim, evo ga možemo voziti nešto, hvala Bogu. Enter. F1, to je to. Au. Idemo da vozimo ovo, idemo da pokupimo jednog našeg ovdje, da on puca malo dok ja vozim. To je to, legenda, idemo, bitch, au, čekaj kako se mijenja. Kako se menja kamera, nemam pojma, majke mi. Po ovog lik, idemo po ovog lik, alo, ulazi, botovi, ulazi, neko neće niko da uđe, jao bože, ne veze. Ne, gađi me, jebe mi majku da im jebem, pazi, dobro je, healom nas je ovaj, shit, gdje ćemo tamo, vamo isto neki tanki, ne znam gdje idem, stvarno, shit, ovo je napeto, bukvalno, stvarno odlična igrica, fizika odlična, sve je odlično, Objective G lost, what the fuck, ja ne znam, majke mi, što ovdje radim, vozim ovdje, lefto lik ovaj sa mnom što je bio, shit, napustio me, znači ne radim dobro, ne veze, boli bu, idem vamo su valjda naši, da, vamo su naši, skreći, ovo je ludilo, majke mi. Ništa, šta ćemo sada radimo? Idemo da pokupimo nekog, da probamo nekog pokupiti. Ajde, sedaj, jebem vas u usta, sedaj. Neće niko da sedne, ne mora. Da rokamo na ovo govno. Ajde, desno, ja ne znam. Idemo. Avion da skinemo, ajde. Moramo malo napred gađati, zato što, koliko imamo metak ovdje, beskonačno mislim na ovom. Ili ne treba da gađamo napred. Ili ono naš. Odakle nas gađaju. Ubili smo nekog, ne mogu da verujem, znači stvar, ubili smo nekog. Ili ovo naš, nije ovo naš. Ja mislim. Ne, ovo je naš, ono nije naš. Jo, bože, ne mogu da skontam, ja noob sam još u ovoj igri, tek sam ušao, tako da ono. A koga ti gađaš? Nema pojma. Aha, jeste, malo napred moramo gađati. Sad ću te... shit, ne mogu ovako da ga dopatim. Nema veze, idemo, ček, ne, slučajno se misliš, moramo ovako. F1, vozi jebeni ti, čekaj, ajde to, idemo ovamo. Ljudi, zamislite, nismo još nijednom umrli, ne mogu da verujem. Evo ga lik. Kako se igra ovaj kurac? Su ovo naši uopšte, jesu? Šta je ovo, ja ne znam kako se igra, šta je ovo, what the fuck? Dobro, uzeli smo neki objective, valjda ja mislim. Evo ga lik, idemo za našim likom, vidimo gdje on vozi. Samo ne znam kako se menja kamera, brate, nisam pogledao u opcijama, shit, to je to, idemo, skači, evo ga na konju lik, opa, idemo, ovo je bilo, opa, shit, to je to. Objective je lost, a nemam pojma, brate, šta je to, valjda ovi capture the flag, still, ništa, idemo vamo, bolim ovo, ulećemo, to je to, ovo je isto taj auto, boli me kurac, ja ulećem, idemo, evo dvojka, samo da nas neko ne rokne, prelazimo ovo, gdje su sad ljudi, nema nikog, ne sad će da nas rokne neko iz pičke materne, Ok ljudi, previše sam se hajpovao pa mi je facecam malo spao, ali nema veze, ubili smo jednog pa smo odmah posle toga umrli. Ništa, idemo, spawnujemo se vamo, ne znam gdje sam, ne znam šta je ovo, čekaj da probamo da skinemo nekog. Idemo shift, steady, scope. Nema nikog, ne vidim nikog ovdje baš. Ništa, idemo sad da probamo da uzmemo drugo neko oružje, squad, ne. Shit, ja ne mogu da naviknem na ovu igricu, idemo, assault, može, ajde. To je to, deploy. Tu, ajde može, deploy, idemo, to je to, idemo da rokamo, pičimo, shit, znači ljudi, igrica je stvarno fenomenalna, idemo da pomognemo bar išta, nećemo ništa pomoći. Dobro, nisam još ukapirao skroz igricu, ali koliko sam za sad mogao da vidim, odlična je, znači fizika odlična, sve odlično, duše meni nije 60 FPS-a, već mi je 40, ali to je do moje grafičke, tako da grafičku uskoro napređujem i bit će ekstra. Hajde, idemo da vidimo tankić. Mora imati, sad više nema tankić.
Jebe li ti sunce, čekaj. Oh shit, opet nam je uzeo nešto. Ok ljudi, ništa, idemo, pratimo njega, šta sada rade, moramo peške ići. Kada mi je ovaj debil uzeo tank, sad ćemo da ga pogodimo. Ništa, nisam ga ni damage-ova. A dobro, šta je ovo municija? Dobre, to je supply kao, da, odlično. Možemo i tu i jeepom proći i pokupit ćemo, to mi se sviđa. Ovo je bombarder neki, sigurno. Jel ovo naš, pogledajte koliki je. Ne! Ovo je vrta već bio, what the fuck? What the fuck? Da, ovo šta nam se događa, top neki onaj, kako se to zove? Jaj, kako se to zove, nije bitno, onaj kuraš ti spaljuje što leti, nije bitno. To je to, killali smo lika, evo ga još jedan. Ali smo ga killali, već ćemo skinuti ovaj avion. Nema šanse, bomber, da, bomber, znači skonto sam odmah čim ide tako spori, čim je toliki kurac velik, znači da je bomber. Objective F taken, dobro, super. Šta ja sada radim ovdje, kad mi ovaj uzeo tank mrtvi, ovaj tankić, to jest ovo nije tankić, ovo je ono, oklopno vozilo. Shit, čekaj, idem i ja, hoću ja da se vozam. To je to. Rokaj, to, spade ja, čekaj, to. Aj sad rokaj. Rokaj sad, to je to. Op, ode lik. Jel ono neprijatelj? Ne, ono je konj, brate, boš, čuja konja gađan, lep tjebo. Šta je ovo, shit. Daćemo sad, ajde, brate, daj mi nešto, da rokamo, resupplied by Rico. To, legendo. Evo ga neprijatelj, vidio sam ga. Nemoj kretati, Rico, jebe mu lebac. Suspension assist, znači hitao sam ga. Shit, ušao već neki, jebem li ti. Ili nije? Nije ušao, dobro je. Odlično. Mrš! Jebe li ti a da, pa tu može više njih da uđe. To, idemo! Ja hoću na top. To je to, idemo. Rokamo! Ovo je, za ovo, brate, treba igrati igricu. Rokaj! Prži! Guraj! Idemo! Ok ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, dakle ako vam se video sviđa ostavite like i kao što vidite magično sam promijenio majicu. Zašto? Zato što ovo snimam drugi dan, ono što sam snimao prvi dan mi se nešto sjebalo, ali nije bitno. Dakle ako vam se video sviđa ostavite like i vidimo se u sljedećem. Ćao!